i da dajete svoj sud o svakome i o njegovim delima i tako dalje. Ja hoću da vam navedem neke ljude, a vi možete jednom rečju da mi ih opišete. Ajde. Na što vas prve asociraju. Evo da krenemo prvo, Marinika Tepić. Jednom rečju. Džublje preispoljno. To su dve. Dobrica Veselinović. Kretin. Aleksandar Vučić. Što je bliži srpskom radikalizmu, to je sve bolji i bolji. Nenad Čanak. Gnjida. Slobodan Milošević. Slobodan Milošević je umro kao junak u Hagu. Bilo je perioda kad smo se slagali u politici i kad smo bili u dubokom sukobu. Ali je završio kao junak braneći se... Jednom rekši junak. U Hagu. Josip Broz Tito. Vampir. Nataša Kandić. Ustaška kurva. Tomislav Nikolić. Džublje preispoljno.